nekoga u neku struku, u neki lažni odnos. Zbog čega? Zbog toga da roditelj bude opet lažno zadovoljan. Ja mislim, bolje ti je imati pravu, istinitu dvojku nego ne znam koliko petica. Ja znam da je jako teško nama. Vidite, ja imam 2 kćeri i one, naravno, imaju te ljude svoga života. Jel? Ja to sve razumijem. Mene, moja kćer, pa ovo, pa mislim, tako. Ja mam kćer vidim, a zeta, mislim, jako ga pođe. Ali zeta moga voli njegova mate. I jako mi se divim. I to je tako. Čemu služi ljubav na ovome svijetu? Ljubav je ljepilo čovječanstva. Da mi nekoga ne volimo, ne bi to ovako bilo kako je bilo, sve bi se raspalo. Mi kad volimo preko realne situacije. Ali mi kad smo učitelji, mi ne idemo preko realne situacije. Je li to ta granica? Jeste vi, kad ste vi mene pitali, jeste li na ovo mislili? Ne. Vidite, neće me varat, sad će vam na meni sve što misliti. Evo, vidite, ja sad ispravim. Ali sam jako zahvalna na odgovoru, to ide u ovo moje pitanje, da jedna dimenzija odgovora. Ja sam na 5% je odgovorila. A vi još drugu dimenziju, pa ću ja 10%. A poslušajte kolegicu. Mene stvari najviše Evo, sad ćete. Meni ste 100% odgovorili. To je jedna od... Klanjam se. Onda pod pitanje. Hvala vam što mi podišete samopouzdanje. Evo. Mene je stvari najviše zanimalo, baš eto to samopouzdanje, ali da ne date jedan savjet mlađim kolegama na koji način zadržati svoje samopouzdanje. Ja sam vjerovatno pitanje krivo formulirao. Na koji način zadržati to svoje samopouzdanje i odrediti granicu vezano za sve situacije koje se događaju u toku dana. Jer se to sve nosi doma, naš posao se nosi doma. I vi znate da je ovo struka koja ne možeš ti poći nama ni zaboraviti. To je život. To nije struka nego poziv. Više u tome smislu me zanimalo, možete li dati jedan savjet mlađim kolegama, jer to je vještina koja se uči. Ali kažem, ja sam jako zadovoljna na stvarnost, mislim, evo što rekla Marija, 100% odgovor na sve ostalo što iz onoga prvoga pitanja. Znate šta, sve šta ćete vi, ja sam tako i počela kad sam završila taj uvod, onda sam rekla da vi mene pitate nešto teško. Ja sam svjesna toga da vi mene šta god me pitali, da me pitate nešto teško, znate. Ja ne mislim da je to, sad ću ja reći onako ko Spličanka, malo nepristojno, pljun pa prilipit. Znate, nije to tako. Ako je to tako, onda me to uopće ni ne zanima. Onda kakve je potrebe da se mi nakupimo i o tome raspravljamo. Ako je to prelagano, to je teško. Vi kažete kako vam, da vam u razredu, u razgovoru s roditeljima, ako ja dobro razumijem, padne samopouzdanje. Molim, ne vaše, nego govorimo općenito, da mlađim kolegama. Znate kako mi u udruzi petkom u petu? To je jedan naš smislio. Ja uvijek kad završim, onda kažem, aj ljudi pitajte me. Onda oni niko ništa. Onda ja kažem, pa sjetio se jedan. Kaže, ja bi postavio jedno pitanje, ali ne za mene. Onda više nije govorio za mene, nego se tako fino izrazio. I onda bi rekao, modelski. On pita modelski. Naravno, mi s jedne strane smo zainteresirani osobno za to, a s druge strane
ljudi koji imaju više iskustva, onda vide tu razliku između onih koji imaju manje iskustva i kako to ide. Njegovat samopouzdanje kod mlađih kolega i nemati tih problema da dođeš kući pa da si jako neraspoložen jer se nešto danas dogodilo. Sve što se dogodilo u tom danu, a čini ti se da ti je smanjilo samopouzdanje, to ti je sve škola. Sjedni i napiši. Aha, onda je mali Pero rekao, onda je njegova majka rekla, onda sam ja mislio, misliti je, kako smo mi govorili, direkt znati. Nisi dobro mislio ni ti, ni mali Pero, ni njegova majka. Ajmo vidjeti kakva je ta situacija. I ajmo vidjeti možemo li mi iz te situacije nešto naučiti. Da kad drugi put dođe, ne Peri, nego Marku, njegova mater, da malo taj razgovor bude drugačiji. Nešto što je, ja mislim, jako podcrtava samopouzdanje je da ste vi ne samo učili, imali učiteljicu ili učitelja, manji broj ljudi, nego završio osnovnu školu, završio srednju, završio dalje za učiteljicu. Vi recite sebi, kad se ovako malo pokolebate, znate, recite sebi, pa čekaj, pa sam tu školu osnovnu završila, pa srednju, pa poslije, pa koliko ja godina staža već imam. Znate, reći ću vam s jedne sad odgovor na to pitanje s jedne druge strane. Kad dođe neko kod psihologa, a malo je, kako bi se to reklo, depresivan. Malo kao, potole sve lađe, palo sve, ne ide ništa. Znate šta ja radim? To ja nisam izmislila. Ja sam ovo izmislila. Ali ovo što ću vas sad reći, to sam ja naučila od jednog kolege. Dođe od njemu takav, nekakav, sad nikakav. On kaže, jeste vi išli u osnovnu školu? A jeste završili osnovnu školu? A što ste poslije osnovne škole? Samo vam priča, gimnazija, ekonomija, srednja obrtnička. A jeste završili? A šta ste onda poslije? A jeste se kad vi zaposlili? Imate li išta staža? Sad se ovaj pomalo čudi šta ga ovaj pita, pa kaže, pa vidite me, ja sam u godinama, pa ja sam radio u ovome poduzeću, u onome poduzeću, jel? Pa, oprostite, ako nećete zamjeriti, jeste imali neku curu? Je ovako vam neko bio samo prijatelj ili ovako bilo malo više od toga? Ma čovječe, pa ja sam oženjen. Aha, oženili ste. Ona vas je htjela. Kušite me. Treba nabrojiti sve. Svi mi imamo nešto. Jel? Vi sa meni kažete, a ne valjama ništa to predavanje. Jel? A ja se mislim, a dobro, nije baš dobro ispalo. Ali onda ja počnem mama govoriti. Ali ja sam 26 godina. Svaki petak držala predavanje. Ja sam jako sebe tješim. Znate, daću vam vizitke. Ima vizitka na kojoj je nacrt fotografija. A šta je na toj fotografiji? Na toj vam je fotografiji koliko me ljudi slušalo u Splitu. Toliko ih je bilo da nisu mogli stati u dvorani, nego nisu mogli sjediti, pa su stajali, pa su tu bili ispred vrati. Ja sam to stavila na vizitku. Da vi možete reći da ja nisam ovo vama dobro objasnila. A ja mogu uvijek vama pokazati ovu vizitku. Ja nisam te ljude nagovorila da dođu. Dođite svi kad će moje. Znate, čuvajte ono što ste napravili. A svi ste vi nešto napravili.
Neko je nekad vama rekao, ti si meni. Neko je nekad vama rekao, dođi, idemo. Neko nekad je vama rekao, joj, učiteljice, baš ste mi ovo lijepo objasnili. Sve takve stvari. Čuvajte. Znate kako sam ja rekla, kakva mi je lijepa ova plava. Ona to odmah spremi. Jer ne dođe neka budala pa će reći, ali što mora biti u ovome glavno. I sad ja, ovo moje ide protiv toga. Svašta će joj se dogoditi. I njoj i meni, svakome od nas. Svašta će nam se dogoditi. Neće vas ljudi neki shvatiti. Biće, ima, već. Nešto vam se lijepo dogodilo. Vi ćete za 3-4 godine kad dođe neko pa bude držao dosadno predavanje, a vi ćete reći, je, ali prije 3 godine smo mi imali jedno zanimljivo. Hoćete reći, i mogla se pitati. Aj, pitajte me još nešto teško. Jeste sad zadovoljni? Apsolutno. Evo sreće. A još nešto teško. Ko bude nešto pitao, odmah mu dam 2 vizite. A neće se što niko nije. Malo doma koliko ima, pa uzmite. Ja? Znate šta mi je najvažnije? Šta je samopouzdanje? Ja? Mene neko kaže, zaustavi, vi ste meni, ja? I ne gleda radio, šta sam rekla, ne sluša radio, ne gleda televiziju, šta gleda YouTube. YouTube. Kušite. Probajte vidjeti. Pitate, na primjer, djecu. Jel vam drago ono što smo pričali i teče jedna mala kap, šta u njoj slab, šta u njoj znači mama, znate, a vi kažete, a ono kad smo vježbali nešto drugo, probajte, znate, mora biti nešto što je drago, na to stavite glavu. I kad je najteže, već se joj kako su svi se u razredu smijali, kaj je nešto bilo. Ajmo još jedno teško pitanje dok ja ovo slažem. A vi izmišljate teško pitanje. Prvo uzmite ove lijepe sa slikom, pa kad one se potroše, onda drugi uzmite ove obične, a šta ja mogu? Ne mogu ja sam poluditi, je tako? Sad će vi reći, a kako ste dom malo? A ja ću reći, a eto. Niko ništa. Skoristite me dok sam tu. Kako kao... Jeste vidjeli da sam ja upravo? Ima malo muškaraca, ali oni su aktivni. Kako kao mlad nastavnik dobiti od poštovanja od roditelja da smo nekako i na njihovoj razini, ako su možda većina roditelja starija od nas? Da smo mi sposobni za obavljati. Vi možete uvijek podići svoje dionice tako da podignete dionice roditelju. Roditelj dođe i vi kažete, vi ste od Marka otac, a šta vi ono radite? A on kaže, Rozinka, nemam. Vi kažete, C imate. A on kaže, je. Okreneš te. Prikolica. Okreneš te. Ne možete, vidite šta ja vam radim. Ja ne mogu sebe dignuti. Ja mogu vas dignuti. Znate, to vam tako ide. Ne znam ste čuli tu priču, kao kako izgleda pakao, a kako izgleda raj. U jednoj dvorani, ovako ogroman stol i unutra svakakvih jela, znate. A duge žlice. I sad ti zagrabiš, a
nikako s tom žlicom ne možeš. Gladan. A u drugoj dvorani veliki stol, duge žlice, puno hrane. A šta se oni sjete? Oni zagrabe, ja zagrabim, pa vama dam. A vi zagrabite, pa vi meni. Ne može drugčije. Jer, pazite, to kako ja sebe vidim, to je možda, eto, dobro vidim, možda ne. A šta je bitno? Bitno je kako me vi vidite. Ako ćete mi reći, onda ćete mi pomoći. Poslaćete mi povratnu informaciju. Toga roditelja, probajte nešto od njega naučiti. On će nešto vama reći. I ovo kako je naučio otopine. Ja sam stavio 3 voćice i rekao, evo, tu ćemo utopiti sol, tu šećer. Ja izmišljam, ja ne znam kemiju, ali mislim, probat se snaći. A razumijete šta hoću reći? I sad kad on to kaže, vi to dignite u nebo. I recite, ja ću to u razredu napraviti. Hvala vam. Znate s kim mi volimo surađivati? S onim ko nas cijeni. Ako vi u vašim očima roditelj vidi, ajme opet ova gnjavaža, ajme opet ovi kamionđija, ajme šta on zna o kemiji, a ko šta, dragi Bože, šta je ovo meni trebalo u životu, da ja sad. Svaćate? Onda nema kruha. Mi se možemo međusobno dodati, upotpuniti, pomoći, podržati. Ja ne mogu sama. Ništa. Zato ja kažem, osim njegovanja samopouzdanja, osim emocionalnog punjenja, osim aktivnog života, osim čuvanja granica, treba imati osobu od povjerenja. Ali ako nemaš baš osobu od povjerenja, da imaš nekoga ko te čuo, ko te uvažio, ko rekao, aha, a da, razumijem šta bi vi htjeli. Čak i ako on nije objasnio, nego je pitao, a vi mu date podršku za pitanje, jer i to nas gura naprijed. Jesam odgovorila? Ovo je 100%. Meni ide ja kući da me hvala. Molim? Kaže da smo baš učitelji, sve brojčani. Dobro, malo se tako, malo se šalimo, ali s brojkama nam je lakše, znate. Ali možda bi bilo bolje i neke pridjeve, jeli, upotrebiti, tako. A pitanje je kako bi ih definirali. Šta vas još jako zanima? Šta mogla jedna psihologica koja radi, neću reći koliko godina, vi bi to proširili okolo. Ili što ih muči. Što ih muči. Ana, ni riječi koliko godina. Ali mi smo naši. Evo, neće mi pomoći ni Adina diskrecija. A učitelj? Šta vi kažete? Nemam više nikada. A znate šta ono što piše, ono nije točno. Odlično. A vidite mene. To je isto jedna od stvari, znate, koja je statistika. Jer vi imate dijete koje bi moglo u školu sa 5, sa 6, sa 7, a neko ni sa 8. Ja vam imam, ako mogu to s vama podijeliti, jednu uspomenu koja me cijeloga života, kad je se sjetim, nekako drži. To je moja jedna, kako bih rekla, kao nešto što sam ja, ovo što sam prije pitala, završio ovo, napravio ovo. Znate šta sam ja napravila prvi dan škole? To ljeto je mene moj brat naučio pisati, čitati na sat.
Znate kako me naučio na sat? Ovako me uhvatio oko koljena, ja sam bila mala, oko koljena me ovako uhvatio i digao me gore, a sat je bio visoko. I onda mi je govorio, pazi, vidi, tamo je manje, a tamo je više. Prema vratima je više, prema prozoru je manje. I tako me naučio na sat. Naučio me pisati i čitati. I prvi dan škole. Ja mala, kao mali miš. I u srca me stavio u prvu klupu. I svi mi sjedimo i kaže učiteljica, ko zna pisati i čitati? Ja dignem ruku. Ona me pogledala, sve mi tebi vjerujemo. Ali svejedno otvori početnicu i stavi je ispred mene. I ja čitam. I ona kaže, ti si to naučila na pamet. Ja kažem, ona je vidjela moga brata, onako u sebi. Kako ona može reći ovo? Pa mene moj brat naučio. I ja njoj kažem, onda se rekla, drugarice učiteljice, dajte mi slobodnu Dalmaciju. I ona donese novine i ja čitam. Znate, ja sam onda mogla plakat, bacit se na pod, pobjeći škole, počupat sebi sve kose, počupat njene kose. Mogle sve izbrati. Ja sam se sjetila u tom momentu, ali najviše radi brata. Znate, on se puno mučio dok me naučio. Dajte mi slobodno. Ako ste tako nekad nešto napravili, neko rješenje, da ne bude kako nije, nego da bude kako je, sjetite se toga. Dajte to nekome, podijelite to s nekim. Čuvajte to. Ja nisam svaki put poslije u životu, kad sam narasla i kad se svašta nešto događalo, nisam ja možda baš svaki put, puno puta nisam uspjela dobro odmah odgovoriti. Znate, kad sam ja napisala ovu knjigu sa 4 zelena lista i dala ime Avantura osobne promjene i govorila o čuvanju granica. Znate šta je rekla moja kćer? Javila se pravo. A ja sam imala već puno godina. Bilo je nekih granica koje ja u svome životu nisam sačuvala. Ali ja imam tu jednu uspomenu. A imam još i puno drugih takvih uspomena koje, kako bih rekla, kako je rekao Jimenez, čuvam u herbarijumu jedno večer, ljubičasto pozlačeno i jedno čelo. Kao jednu uspomenu, kad je nešto dobro, onda sačuvajte. Jer treba za onda kad je loše.